Pa jeste, drago mi je da sam debitovao i na evropskoj sceni. Drago mi je da smo ostvarili dobar rezultat za nas i jedva čekam utakmicu u Francuskoj i nadamo se da očekujemo da možemo proći. Pa jeste, stvarno, dogovorili smo se u sačionici da izginemo svi za dres koji nosimo. Ja mislim da smo zadovoljili publiku i navijače koji su došli u velikom broju da nas podrže. Pa ne znam, dobio je jak udarac pred delu kuka, koliko mi se čini, ali ne znam, stvarno, na osnovu prvog utiska mislim da nije strašno, da je samo da se radi o jakom udarcu, ali mislim da će biti spreman. Ako ne sad, sigurno za borbu.